Veliki pozdrav dragi naši gledalci, dobrodošli u Siktermaniju. Ide beba u vrtić. To je, ovdje imaš sreće. Inače poveli smo i bebu u vrtić. Idemo, idemo, dođi Žužu. Bu, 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 promašili smo auto, vidiš, evo nam ga auto. Počeli smo ovaj klip iz garaže, nema veze šta nas briga. Mi idemo da posjetimo Mijin vrtić, da vidimo kakav je unutra, da lepo snimimo i vama, da vidite kako izgleda, šta sve ima unutra, da možda po neku rečenicu kažemo, vidimo ovo, ono. Ovo može da bude vrlo paradajzičan, sladak klip. Vidimo se u vrtiću. Došli smo da vidimo kako to izgleda Mijin vrtić, da nam ti pokažeš kako su tvoje prostorije u vrtiću. Hoćeš? Da? Je li ovo Mijin vrtić? To je Mijin vrtić. Dobro večer. I evo nas ovdje u ovom delu gdje su ormarići, ovo je sam ulaz vrtića. Došli smo u jedan stvarno, ako ne najbolji, jedan od najboljih vrtića u Beogradu, stvarno. Mi je presrećna, prezadovoljna, mi stvarno, ono, nemamo apsolutno ni jednu zamjerku kada su u pitanju ljudi koji rade ovdje. Mega kids, da, 1, 2, 3, 4, 5, ima ih dosta, ima ih na raznim lokacijama, tako da ako vam slučajno trebaju da znate, slobodno se obratite, link će biti u opisu ovog videa. Možemo da krenemo u obilazak. Inače da vam kažem, mrak je, mi bi snimili ovo po danu, možda je po danu još lepše, mada je ovako savršeno, ali posete roditeljima su dozvoljene tek posle 6 uveče, a sad je zima, pada mrak, tako da eto, znate zašto smo ovaj klip počeli malo kasnije, a ne kako vi volite, tako od ranog jutra sve redom da snimam. Ovo je raspored, Mija je u grupi školjkice, kao što vidite, evo od 7 šta se sve dešava ovdje, evo. Možete da stopirate pa da vidite koga baš zanima, šta sve ima od aktuelnosti. Ja sam vam ovdje svakako pripremila i jelovnik. To je komplet koji ja dajem roditeljima kada dolaze. Dakle, tu je jelovnik, plan i program, to je isto interesantno možda za njenu grupicu. Da roditelji vide šta oni rade, uvek je neka tema na nedeljnom nivou. Ma savršene aktivnosti, svaka čast. Žužu, šta hoćeš da radimo? Šta hoćeš? Mega kids! Nemoj, isprljat ćeš kameru, posle ništa nećemo da se vidimo. Hoćemo da krenemo. Ajmo, da vidimo. Mija da nam pokaže gdje idemo sada. Ona zna gdje. Ajde ti sa mnom. Ajmo, idemo zajedno, Žužu. Ja, Marina, da znaš što je tako lijepo. Jao, Mija. Vidi koliko životinja ima ovdje. Gdje je majmun, brzo mi pokaži. Gdje je majmun? Gdje je majmun? Majmun, gdje je majmun? Gdje je majmun? Daaaaa! Ovaj, a ovaj majmun ti se ne sviđa, ovaj. Taj je strašan. Veliki majmun. Taj je strašan majmun. Ovdje nam je soba za igru. Da. Tam za dječake i za devojčice. Dobro. Ovdje je i toalet koji se ostalo koristi i za kupanje bebica. A ovo je kao džungla. Ja, što je slatko. Da. Pa sve je izdekorisano, vidi ovo, majmun. Pa ti igraš ovdje, Mimi. Da si igraš ovdje sa decom, jeli? Šta hoće, do tata? Ne može tata da sedi, tata je veliki. Tata je kamerno, Žužu. To samo ti i deca možete, znaš? Ja, ti to sve znaš da hoćeš. Zekica. Ajde, sedi, znaš da sedeš samo. Ajde, polako. Ajde. Ona je ovdje domaća već. Koliko je ona već ovdje, 5-6 mjeseci, tako? Da. Ajde, džika, džika. Bravo. Džiha, džiha, četiri noge, sve četiri krute. Džiha, ajmo dalje. Ajmo sljedeći. Da. Ajmo dalje, Miki, idemo dalje, dođi. Da vidimo gdje školjkice ručkaju, gdje mi je ručka? Gdje mi je jedna, da vidimo. Ovdje nam je jedna od trpezarija, već znate da je dobro. Opa, pade. Lepo, fino, čisto. Od 8.09, znate cijelu tu satnicu, od po 11 do 11 užina, ručak između 2 i 3 i popodnevna užina od pola 5. Sva naša hrana stiže iz naše centralne kuhinje, tako da je sve super. Opa! Mija, dođi da pokažemo gdje spavaš. Ajde, pokažemo gdje spava Mija. Gdje spava Mija? Šta piše ovdje školjkice? Soba za odmor. Da.
soba za popodnevni odmor. Ovde imaju pult za presvlačenje, krevete, krevetiće, sve zavisi ko je na čemu navikao da spava. Posteljinu, pokrivač dobijete od vrtića, petkom se šalje na pranje, ponedeljak stiže oprana čista popeglana, vi nam samo donosite pidžamicu. To je najzanimljivije sad mi. Pa da, ona ne bi se odavno skidala. Pa ceo, svaki dan si ovde. Didi, ajde, džiha, džiha, četiri noge, sve četiri krute. Džiha, džiha, mi idemo na daleke pute. Pazi, ne padneš, evo. Svaki put padne. Jao, šato. Da li ti da te ja smažem tebe, ja sam ovde vreme. Jao. Pikabu! Pikabu! Pikabu, pazi da se ne sruši to. Pikabu! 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 Bu! Pikabu! Ajmo dalje. Ajmo dalje. Ajmo, imamo da vidimo još. Pa stvarno je lepo i stvarno je neka baš lepa energija. Energija, da. Super je, sad nam je jasno zašto mi je uživao ovde, alo? Ajmo dalje. Ovo je tvoje odluka, ajde. Ajde, možeš da vidim šta je još i dođu. Dođu brzo da im pokažem šta je ovde. Ajde. Jaaa, još igračaka, životinja. A zato ti voliš lopatice i grabulje, ja se pitam. Aaa, zato voliš. Ovde nam je svet oko nas, Mija. Kaži, ovde učimo o biljkama, životinjama, upoznajemo različite narode, kulture, jel tako? Razne igračkice. Šta ima tu? Životinjice. Životinje ljubavi. Dođe, uberi. Za stimulaciju čula, vida, dodira, imaju ove table koje su drugačije na dodir, podloga je mekša, imaju tunel, provlače se, gaze ježiće, vežbaju se lokala. Ovo je modlice. Lokta! Jo, što je to zgodno, vidi, vidi. Da. Šta je to? Daj, hvala. A tati? Tati ljubičas tu daj, daj. Bravo. Omiljena boja, tatina. Izvoli. Ja kad sam išao u vrtić, nije bilo ni 5% ovoga, svega što sad ima, stvarno. Mi smo bili u jednoj prostoriji. Sećam se. Ceo dan tu spavamo, ručamo, sve se. Ja. Šta je to? Šta je to? A zato voliš trulek s mami da uzimaš tamo, jeli? Pa ti ovde sve vidiš to, a je. Pa sve ona zna. Duša moja, dovela nas u njen vrtić. Pa to je jako bitno, da, vidi ovde. Odmah vidiš stvarno da dete voli i prihvatilo je baš. Ajde, slavno sobo, ono što mi trebamo. E, mene baš zanima. Stalno kaši. To nije samo mi, nego inače deca imaju malo veću potrebu za slanom sobom, za morem. Sad ulazimo u slanu sobu. Ovo je baš, vidi, prava pravcata slana soba. Vidi, odmah je ona uzela. Ona na moru, znači samo dalje. I kući koji u našoj zgradi ima neki kao pesak, kamenčići. Imamo tu lopatu i siđemo i svaki dan o to... Tako igra se. Vidite kako se obradovala kada je stigla do vrata kao luba i raduje se. Mnogo voli. Uživaš, jel da? Da. Dobra je za respiratorni sistem, za kožu, za alergije, prosto i da dete nema nikakav problem, ona nema nikakva neželjena dejstva. Generalno je dobra za sve. Super, stvarno, baš lepo. Mamino, moramo da idemo, ljubav. Idemo u druge prostorije da nam pokaže šta ima još. Hoće sama žužu na stepenice, a? Ajde. Bravo, ljubavi. Pridržavaj malo. Kako si ti velika, joj, bože, bože. E, sad si se već malo uvonila, a? Pustila si se, a? Ide. Bravo. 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 Jao. Ovde nam je jezički centar. Jao, ovde sedite, Mija, učite. Ovo je od treće godine, vi ćete imati uključenu školicu engleskog jezika i razne časove sa logopedom i muzičku radionicu sa saradnikom. Ovde rade sve kreativne aktivnosti, jer im je tu i kreativni materijal jeste. Ovde je kutak biblioteke gde imaju sve knjižice i ovde je polica sa igrama memorije, slagalicama, tako da
to je. Ovdje imaju ove keceljice koje oblače da se ne isprljaju kada rade vodenim bojama, temperama, tako da to je ovdje. Ona ne zna gdje će pre, ona je oduševljena, meni baš ono nevjerovatno. Ona je verna, ona zna da ona nas zove. Meni je sad jasno kako je njoj ovdje, sad nisam imao predstavu. Našli smo novu zanimaciju. Nemoj sad sve da vadiš, moj. A vidi ovi šljokičasti, pogledaj kako su lepi ovi šljokičasti. Ćemo da pravimo čestitku za novu godinu. Uskoro. Pa da! Šta je ovo? Vidi? Jo! A šta je to? Šibice neke, šta je to? Ne možemo to sad ovdje. Ne može, ne može. Idemo dalje. Idemo dalje. Da vidimo šta još ima. Dođi. Slobodno da uđete. Prekazarija, ovdje isto ručaju, jel? Užina, tako ne? Da! Šta to imaju mama i tata na nogama? A? Šta je to? Šta je to? Šta je to? Šta je to? Pešački prelazi. Da. To je naš valuća. I ovdje su nam sve kockice, konstruktori, sve što se pravi, gradi, slaže, tako da to je sve ovdje. Super. Pogledaj koliko je to. Pa što sada žena, treba da to srede. Žužu, nećemo da divljamo toliko. Ne. Žužu. Nema veze, to deca ujutru slaže. Sve bez brige. Nećemo da budemo toliko divni, ej! Ajde, ajde da složi. Ajde ti sad složi to. Ajde. Tako je, ajmo druga. Čeka bi znala. Odlično. Bravo. Ajde još. Bravo, Žužu, ajmo. Mora neka kazna, stvarno, ne možemo. Stvarno nema smisla, ej. Nismo došli da rušimo ovdje. Ona ima tu slobodu ovdje, kao kod kuće se, što im treba, osjeća se kao kod kuće. Idemo dalje. A nije još ona da uzme slavu. Šta je ovo? Ja, ovdje ima neka hrane, to ona mnogo voli. Ja sam razmišljala da je kupimo tu kuću. Evo, spuštajte tata, da vidim gdje ćeš prvo. Njam, jeste, mila moja. A šta je to? Kukuruz? Kukuruz! I to za tatu. I to i grožđe isto, a? Bravo! Pravimo haos. Ovdje staviš kukolica i voziš. Ajmo. Bravo, Žužu. Dođi, Žužu, da te uzme tata. Dođi, ne vredi, morate uzmemo da bi išli dalje. Ajde, ja ću. E, sad se vraćamo dole. Mnogo ti je slatko ovdje. Prelepo ti je, Miki. Da. Mnogo ti je lijep vrtić. Znaš, na Gunjoni i ja su što me nju prekidamo, što idemo. Ajde. Ona je ovdje sad cijel dan ostala, a? Okay. Aha, evo. Jao, pusti je, pusti je. Jao! Šta ovdje? Oduševljena, vidi je. Pazi! Bravo! Bravo, Mija! Bravo, Miki! Kako je srećna! Ja, gdje smo došli? Došli ga, evo. Lopta, gdje je lopta? Ajmo. Pazi da ne padneš. Evo ga, ajmo. Jao, najljepše, da, to, a to ona ima kuće, ja mi ne zanima. Wow! Kako ti je lijepo! Koki, ovo vrtić, pa i ja bi išla u ovaj vrtić. Stvarno, vidi ovo. Da, ovdje nam je edukativni centar, ovo je mesto. Ovdje nam je muzički centar. Ja. Ne da lupaš to, pokvarit ćemo. A, što je lijepo, vidi note. Ne da lupaš. Ajmo, Mega Kids, šta je to u vrtiću?
lepo je u njemu školjkice. Bravo! Mala školjkica, ali ti beba njema, njema, njema. Još jedna trbezarija. Aha. I još jedan toalet. Ja, evo ga majmun ovde, nija! I male te šoljice, tako da to je. Majmun! Vidi majmuna! Kako je lepo, sve malo, slatko, bože, za mazanju. Treba mi kući da ga tako da napravimo jedan, jednu su dobro. Ajde da peremo ruke, ajde. Bravo. Odlično. Ušto je to zgodno, vidi majke. Ajmo dalje. Idemo u dvorište tance. Oba, ajmo duvaj, duvaj. Evo nam dvorište. Ona je meni običajna. U srce moje, ona voli svoje. Evo i da jurimo posle, ej. Dvorište. Idemo, ljubavi, idemo nešto da kupimo. Oba. Sutra da se igraš u dvorište. E, sve smo snimili. Boga mi, Mija, kakav vrtić imaš, ja bi se ozbiljan vrtić, alo. Kad ćemo da se upišem? Sutra, što se ne... Kad nabavite patofnice. Oba, idemo odmah da kupimo patofnice. Da. I dolazim. Ja 45 broj, ti... 40. Je stvarno prelepo, eto, zaista, znači, ono, od srca preporučujemo Mega Kids vrtić. Ovaj se nalazi Zemunska, tako je, ulica, znači na 5 lokacijama Mega Kids. Ovaj, nama je važno da vidimo da je Mija srećna, ispunjena i ja mislim da je to najbitnije svakom roditelju, tako da, kad upisuje dete u vrtić, tako da sve preporuke od nas za Mega Kids, videli smo zaista kako je ovo bajka, bukvalno za decu. I to je to. Pa to je to. Objavit ćemo ovaj klip. Hvala vam puno što ste odgledali ovaj klip. Vidimo se za 2 dana u stvari. Znači sad idemo gas, Siktermanija, svaka 2 dana. Ćao drugari, uživajte.